Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu IDJ patrolu. Danas ćemo pitati prolaznike kako im se dopada Rastina pesma Mrak, ali i da li misle da je tekst pesme nekome posvećen. Ajmo da vidimo. Znate ko je Rasta? Ko? Rasta. Rasta? A to neka muzička grupa, šta je to? Kako ne znam. Da. Znam. Ja sam videla sam ga nekad, ima nešto ovde ovako kao. Ne baš. Da li slušaš Rasta? Da. Ma, ne slušam to, brate. Mislim, slušam većinom narodu, ali mi se i on, njegovo se sviđa. Pa da, slušam ga. Slab. Šta svira, nema pojma. U toj glavi bio je Monako, tebi je blisko da udariš nisko. Sve što radiš to je samo ubistvo. U krvi promila 300, vodka čisto. I cele noći sipa isto, isto. A jel si čuo njegovu novu pesmu Mrak? Kako nisam? E, jesam, jesam. Jesam. Jesam, čuo sam. Kako ti se dopada? Dobre, odliš. Ritam mi je, ritam mi se sviđa i melodija. Podsjetilo me na spot onaj američki, ne znam, uzimao je dosta, ne znam, fazona, ali dobro je, dobro je i spot je dobar i cool je pesma. Šta znam, dobro je? Dobro je. Ali mislim više da si poboljšao sad što imao vremena pesmice. Nije moj stil pesma. E, jel bi voljela da Rasta, na primer, nastavi da snima takve pesme? Da. Rasta, nastaviš ove pesme, definitivno da ti dobro ide. Misliš da je tu pesmu posvetio nekom? Možda Ani Nikolić, Mrak, šta znam, ne znam. Pa znam Ani Nikolić, naša najbolja teniserka, sad ću me provocirati, jel da, vaki ti. To je pesma posvećena njegovoj ljubavi. Tekst pesme, pa možem kao neka ljubav, nešto. Kao mlad, žali za nekom ljubavlju. Pesma govori o životu i ljubavi nekoj. Sve samo da mi napraviš mlad. Gledaj sve, reci kako te nije plan. Ti bi sve samo da mi napraviš mlad. Gledaj sve, reci kako te nije plan. A kako ti se dopada njegov styling? Pa evo vidiš. Dosta mi se dopada. Da, dobar je, ima cool frizuru. Osim dreadova mi se sve sviđa. A što bi ti ovako poručio Rast? Pa da je najjači trenutno. Popularan je veoma. Pa sviđa mi se zato što mnogo ima dobre, mnogo ima dobar tekst i nekako mi se sviđa i ta muzika baš i nekako svakamo čas. Sve to radiš samo uđena, gleda sve, reci kako te nije plan. I to bi bilo to za ovu IDJ patrolu. Nadam se da ste uživali, a do sledećeg viđenja ostanite uz IDJ TV. Ćao!